Ali na liniji imamo princa. Ajde. I to gore iz Srbije. Stefana Crnojevića. Lazi car Štjepan Mali. Ne, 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 a nije, polako. Izvini, to je ozbiljan princ. A princ, pardon. Prinče, tvoj prijatelj je princ Heinrich XIII. Koji je optužen za državni udar u Berlinu? Kako si ga ti upoznao? Bio si kod njega u zamku? Pa, gledajte, ja živim u Italiju, ali živim i u Nemačku, pošto moja supruga se rodila u Nemačku i tako poznajem svo plemstvo tamo i taj princ Heinrich Reuss, ja ga poznajem vrlo dobro i čak poznajem vrlo dobro svoju porodicu. To je jedna stvarno velika i čuvena i bogata plemička porodica iz Nemačke, imaju puno zamkove i tako dalje. Meni je stvarno zanimljivo i čudno da jedan čovjek tako bogat, tako elegantan, fini čovjek, uvek ima engleske sako i tako dalje. Evo, sako da... isti kao princ, samo druga boja. Znači, ja ne spadam nikada neću učiniti. Evo, to je taj kockasti sako, to zaverenici nose. Pa on je princ. I Bimarić, novinarstva. Ne, mislim da je, kako mogu tako da bude naivac da misli da dan danas može jedna revolucija, jedan puč tako da se stvori i sa 50 ljude u jednu veliku zemlju kao Nemačka koja je lokomotiva Evrope. Kako je to moguće da on može, ima 40 američke baze u Americi. Ovdje Italija ima 120 američke baze sa atomiske bombe, 20.000 vojnika iz Amerike. Tako, kako jedan puč može da traje više od 3 dana? Ja to ne razumem. Da li ti veruješ da je princ Heinrich navučen u ovaj puč? Da li za ovoga stoje Amerikanci? Da li stoje Rusi? Govori se o njegovoj ženi koja je Ruskinja povezana sa ruskim tajnim službama. Jel znaš ti tu njegovu Ruskinju? Da, sigurno, sigurno. Pa, to, sve je moguće, sve je moguće. Sigurno nije to verovatno da ljudi, 50 ljudi mogu da misle da prave revoluciju sami. Dan danas ima internet, ima policija svuda. Kako je to moglo? Mora neko da bude s njim, ne znamo ko, ali to je stvarno čudno. Mislim da ovih dana hoćemo znati više. Mislim da nije Rusija. Mislim da nije to moguće da Rusija je tako da su Rusi tako naivci da mogu da misle da u Nemačkoj pošto i Nemačka, dobro, te zemlje, Italija, Nemačka, to su ispod Amerike, znamo, ispod NATO-a. Ali Nemačka uvek je bila 80% i ne 100% sa NATO-a. Tako da stvarno ne mogu da mislim da Rusi su mogli to, ta glupost da misle. Bio je puč na sličan način organizovan i u Crnoj Gori. Jesi ti umešan u taj puč ili se učestvao? Ja nisi umešan, iako si crnogorski princ. To su diktature još. Ima neki jedan čovjek u Crnoj Gori koji vlada 32 godine. Ja ga cenujem, vrlo je simpatičan, elegantan čovjek i volim ga. I šta da kažem, To nije demokratija, to je nešto drugo. Jesi ti pojavio na nekom prijemu kod Mila Đukanovića? Oko toga su bile neke špekulacije. Jesi ti upoznao Mila Đukanovića? Lažne vijesti o mene i to su gluposti. Mislim, istorija, ja se ne bavim politikom, ja volim da pomognem zemlju, pošto ja mislim da monarhija to je... Sve monarhiste zemlje su bogate i uspešne zemlje, tako da mislim da monarhija nije nešto staro. To može im da bude moderno. Ali ne volim da vidim političare koji kradu i koji stave narod da su siromašni. To ne volim da vidim.
A kako ste... Čekaj, da li ja mogu da pitam? Kako voli Mila Đukanovića, a ovamo narod siromašan i Milo Đukanović je jedan od glavnih kriminalaca? Kako je sad to moguće? Bogat, narod je siromašan. To... Pa, kako ga onda volite tamo? Ja to... Tako. Nije bogatstvo u novcu, bogatstvo je u duhovnosti, moramo biti prosvećeni. Ma znam, da znamo nego ne volim, ne volim ljubav prema Milu Đukanoviću da se širi kad je upropastio tamo. Dobro, sve živo. Dobro, Mila neko voli što je lep, ne moraju da ga vole zbog njegove politike. A misliš da je politika zbog lepote? Politika je druga ne stvar, ne znam, pa vidite, čovjek ne bavi politikom. Dobro, ali, ali da, jedino da vam kažem, to priča. Nama, pošto vi, gospodine Miletiću i ja možemo... Nemamo sakoje. Ja vas nikada izvela u sakovu, ja isto sako nikad nisam obukla. Evo, ovo, mi možemo ovo se krivima da budemo zavereniški sako koji deli Erdogan po Evropi. Ovo karirano. Da, ovo Erdogan ima i princ ovaj Heinrich i ja i nekoliko nas. A, pa ne znam za to. Nisam to primetio. Ja vidim da, da naš plemić ima isto džemper kao ja, samo njegov je crven. Ne, ovo je a kod zelen. Kuće. Reci mi, da li su tebe zvali da učestvuješ u nekom, nekoj zaveri, tajnoj? Makar kao logistička podrška. Ili u Crnoj Gori ili u Srbiji da srušiš vlast. Jesu tebe zvali Amerikanci, Rusi, bilo ko? Ne čujem vam dobro. Jer meni pitate. Da li ste neku zaveru spremali u odnosu, da li vas je angažovala neka služba, da možda? U vrlo dobroj vezi sa Kinu. Ja sam bio puno puta u Kini i u Kini na novinama ja sam uvek Stefan Crnević, princ Srbije. Tako. Aha, pa to, dobro. Onoliko i uvek su mi pozvali na najveći nivo. Sve luksuzne hotele, luksuzni restorani i tako dalje. I stvarno ja poštujem mnogo Kinu, pošto predsjednik Xi Jinping, koji sam ga video i govorim sa svoj sekretar, jedan od svojih glavnih sekretara, oni mi kažu da bi Xi Jinping hteo, on vrlo poštuje prinčeve i on bi hteo da bude kao neki, recimo, car Kine. To je svoj projekat. Pošto i on je razumeo da tako velika sila samo može monarhija da uništi sve te razne zemlje i da bude i da može da traje. Republika to ne može. Tako je, prinče. Mi verujemo kakvi samo su u kraljeve, prinčeve, careve i očekujemo te i u Srbiji. Ako ne na prestolu, ono u kafani. Da. U kafani sigurno, ali nadam se i na prestor, ne mene, možda moga sina i tako je, tako je. Ali prvo da idemo u kafanu. Hvala puno. Tu se prvo se tu overava presto, vidi. Pozdrav.